Šef srpske diplomatije Ivica Dačić kaže da je za navodni ultimatum koji će biti dostavljen Srbiji povodom Kosova saznao kao i svi iz medija. Vučić će reagovati sigurno. Dačić je gostujući u jednoj emisiji rekao da je to veliko iznenađenje i da Srbija za to ne zna i upitao zašto se to radi baš sada kada predsednik Srbije Aleksandar Vučić nije na sastanku. Objavljeno iz medija pozivajući se na diplomatske izvore da će delegaciji Beograda koja putuje na razgovore sa Miroslavom Lajčakom i predstavnicima prištinskih institucija u sedištu Evropske unije biti uručen nacrt sveobuhvatnog sporazuma koji podrazumeva de facto priznanje Kosova od strane Srbije. Ministar spoljnih poslova Srbije kaže da bi predstavljanje tog dokumenta sada u ovoj fazi dijaloga predstavljalo iznenađenje jer to nije ni najavljeno da će se desiti. Čudno je zašto to sada rade. Zašto to rade kada Vučić nije tamo? Njemu su javili da će u nastavku dijaloga biti to tek u septembru. Ako i bude tog dokumenta, čemu služi da se sada uruči da na njemu neko preda? Verovatno da bi se dobilo na vremenu da se izvrši dodatni pritisak na Srbiju iz spolja i iznutra. Spolja međunarodni faktori koji bi to iskoristili kao ucenu da Srbija prihvati taj dokument i na unutrašnjoj političkoj sceni ima onih koji podržavaju te pritiske nasiljem na ulicama. To su dve strane iste medalje, smatra Ivica Dačić. Beograd će, kako kaže, ucenjivati i oni faktori koji žele da se sve vrati na staro stanje. Ucenjivaće nas sa ulaskom u Evropsku uniju. Oni govore o tome da pravno obavezujući sporazum mora da usledi pre našeg puta ka članstva ka Evropskoj uniji. Organizacija demonstracija je Vučiću pokazatelj, ako ne slušaš, možemo da te srušimo na ulici, rekao je Dačić i dodao da veruje da će, ako bude dokumenata, Vučić upoznati javno sa njegovim sadržajem i da će odgovor biti u skladu sa našim nacionalnim interesima. Kaže da je u uručivanju dokumenta saznao iz vesti, kao i ostali, napominjući da srpska strana nije obaveštena da će bilo kakav dokument biti na dnevnom redu. Govoreći o pokretanju saradnje Evropola i Prištine, ministar spoljnih poslova kaže da oni ne mogu biti članovi Evropola kao ni Srbija jer nisu članovi Evropske unije.